Marija, dobro jutro. Mi smo prošle nedelje započeli seriju predstavljanja lepih mesta u našem gradu. Kao što znaju naši gledalci, bili smo u parku na Kaleu, sada smo ovde u Tijabari, pored česme Guševice, jedan od najstarijih česama u našem gradu. Pirot ima puno česama. Hoćemo da ovog jutra ispričamo priču o Guševici. Sa nama je, kao što si naš rekla u najevi, istoričarka muzeja Ponišalja Mila Panajotović, koje želimo dobro jutro. Dobro jutro. Mila, evo nalazimo se u ovom lepom delu nekada poznatom trgovačko-zanatskom centru Pirota, Tijabara, česma Guševica, koja odoleva i dalje zubu vremena. Guševica se smatra najstarijom česmom u Tijabari. Inače, Pirot je od uvek bio bogat pijaćom vodom i smatram da je to jedno od bogatstava našeg grada, jer svuda imamo pijaću vodu, što je danas retkost u svetu, pa i u Srbiji. Guševica se nalazi na samom uglu ulaznog dela Tijabarskog trga i podigao ju je krajem 18. veka jedan bogati turski velikodostojnik Aguš Beg. Po njemu je u stvari dobila naziv Guševica po Agušu. Ona je oticala, to jest voda sa ove česme je oticala do Nišave jednim otočnim kanalom kroz Donju Malu. Ta Donja Mala je u stvari danas Dečanska ulica i taj otočni kanal je nestao kada je železnička, to jest ulica Nikole Pašića, nasipana. A to se desilo 1912. godine kada je kanal sproveden ispod ulice. Kažu da je voda sa Guševice veoma pitka, veoma hladna i ono što je interesantno, što mnogi ljudi ne znaju, jeste da je to u stvari bio izvor. Kasnije je voda dovedena do ove česme, ali u početku bio izvor kao što je, na primjer, izvor Kavak. Da. Mi, Mila, imamo zaista neke, ja sam našao neke podatke zanimljive o ovoj našoj česmi, jednoj najstariji u našem gradu. Rekla si otkud naziv Guševica i ona priča koja postoji Sarajevima, baš čaršim imamo Guševicu, kaže ko se jednom napije sa Guševice, teško odlazi iz Pirota i još ga teže zaboravlja. To prvenstveno se odnosi na one koji su došli sa strane u naš grad. Da li ta priča, da kažemo, i dalje drži vodu? Ja mislim da je to istina i evo, po meni zanimljivost je jedna, mislim da kad neko voli svoj grad, u detinjstvu, na primjer, moja sestra i ja smo uvek pijemo namerno vodu sa Guševice da ne bi otišli iz svog grada. Tako da verujem da i ljudi uvek se vraćaju zbog ove vode. Imam još česama u našem gradu, ja sam našao neke podatke, evo sad ću da pročitam samo, znači, kratko. Kaže, Guševica je nekada imala hladnu izvorsku vodu, ali su uvođenjem gradskog vodovoda i ovu česmu vezali u mrežu. Nekada se činilo, spuštajući se do šopke, kao da se ulazi u neki veliki trem. Ova česma je obnovljena pre par godina i evo ona je sad dobila sadašnji izgled. Koji su podaci vas, istoričara, da li i dalje ovo, znači, jedan od simbola našeg grada? Ima veoma malo podataka o ovoj česmi, upravo zbog nedostatka tih pisanih izvora. Izgled je verovatno menjan kroz vekove, kroz godine. Smatralo se da su postojale više lula. Znači, na ovoj česmi to su bili tasovi iz kojih se pila voda, tako da to je ono što znamo. Inače, u Pazaru je postojalo 9 česama, duž cele ulice srpskih vladara i Turci su još u ono vreme izgradili veoma efikasan vodovod koje su činile zemljane cevi, zemljani čunkovi koji su nalaženi naravno prilikom raznih iskopavanja u našem gradu. Eto, Marija, to je bila kratka priča o Guševici, samo da kažem našim gledalcima, zaista još jedan put da ponovimo, to je rekla i Mila, evo da je ponovim i ja. Pirot zaista ima puno česama, evo krenut ćemo redom, danas je priča o Guševici, kod muzeja je česma Ladna voda, onda imamo u Tijabari Cincink Ladenac, imamo još jednu česmu na Belovskoj kapiji koja nije obnovljena, očekujem da se i ona obnovi, imamo dve česme pored Pešačkog mosta koje je pre par godina uradio vodovod, onda idemo polako u Pazar, imamo česmu u samom centru grada, na trgu, preko puta pošte, i čuvena česma Kraljice Natalije koja se nalazi preko puta gimnazije kod Galanteksa. Da li sam, Mila, zaboravila možda neku? Česma kod Kalea Šopka. Da. I to omiljena česma, omiljena voda Piroćancima zato što je ona meka voda. Da, meka voda. Eto, čuli smo. Mi ćemo, Marija, mi smo samo otvorili ovu priču jutros o Guševici, ali ćemo mi nastaviti do našem jutarnjem programu. Uvek imamo neku zanimljivu priču o ostalim česmama u gradu. Mili Panajotović, hvala što je bila gost jutarnjeg programa. Pozdrav tebi još jedan put sa destinacije Guševica, nekada poznatog trgovačkog centra, a to je neka zanatskog centra, to je neka nova tema da u našem programu malo se narednih dana pozabavimo i zanatima koji nestaju u našem gradu.
to je to. I hvala ti, hvala ti.